Blitz News 2002. godine, ako dobro pamtim, prvi ste, Blitz News i vi lično ste prvi koji su razotkrili povezanost između Čumeta, ako sam dobro zapamtio, firme koja se zvala Defense Road. Mislim da se Road zvala kasnije kad je on oduzeo firmu svoje supruzi, i nabavke mašine koje su odmah bile iskorišćene za asfaltiranje po Srbiji. Očigledno je gospodin Čume imao u tom trenutku obaveštenja ili je mogao dobiti obaveštenja, inače ne bi mogao imati jedini mašine s kojima je zaradio milione evra kasnije, moguće u dogovoru sa nekim iz vlade. Ovo što sam sada rekao, niko u Srbiji nije znao, nije bilo poznato, ovo je sada već opšte mesto, vi ste to prvi objavili, jel tako? Da. U Blitz Newsu, to je vaše otkriće, jel tako? I da li bi ovo mogao biti ono početno mesto gde vas uzimaju za metu i doživljavaju vas kao opasnog protivnika i vas i Blitz News društvo okupljeno ili sakriveno iza vlade Zorana Đinđića? Pa moglo bi se reći, to je jedna, to je bila jedna dramatična situacija koju nikada nisam pričao javno. Naime, mi smo napravili taj tekst o tome da oni asfaltiraju Srbiju i imali smo jednu jako sugestivnu naslovnu stranu gde je u prvom planu bio portret čoveka sa fantomkom, a iz glave ovako mu je izlazio autoput. I mi smo novinu završavali ponedeljak uveče i ona se štampala u sredu u Novom Sadu i štampala se utorak u Novom Sadu i dolazila je u sredu na kiosk. I sada, pošto smo mi kasno završavali novine, ja utorak obično sam duže spavao i budim se i zove me Momčilo Petrović, koji je bio tada moj zamenik u Blitz Newsu, i kaže: e, zvao te Čume, javi mu se. Ja naravno mislim da je to šala i kaže: ma važi. Nismo mi ni prekinuli razgovor, zove me neko s nepoznatog broja, u stvari tad su svi brojevi još bili nepoznati, i ja podignem slušalicu i on kaže: Batice, morat ću da te ubijem, ovde Čume. Ja kažem: slušaj bre ti, sad sam ja kao drčan, osekao mi se noge. Slušaj ti, sad ću da dođem s policijom po tebe. Koga ćeš ti bre da ubiješ? On kaže: mrtav Vladan. Kaže: e, Batice, nisi me razumeo, doći ću s policijom da te ubijem. I nije on tu bio baš, kasnije se ispostavilo, neko ko je govorio gluposti, jer je mogao u to vreme da dođe sa policijom i da me ubije. I sad, on meni nudi... To je otprilike godinu ili dve, pošto su oni sa policijom hvatali Miškovića i druge, kidnapovali ih i uzimali milione evra, je li tako? Tako je. Dobro, izvolite. Tako je. S tim što ja to tada nisam znao. I on meni sada kaže: vidi, da napravimo mi jedan deal. Ti povučeš novine i štampe, on sve zna kad novine izlaze, kad, šta. A i ja ću, kaže, da platim sve te troškove što ste vi štetili. I ja vidim, ozbiljna je stvar, nisam ja mnogo hrabar čovek. I ja kažem: vidi, ja to ne mogu sam da uradim, ja imam ljude koji su iznad mene, ja ću sad da odim od njih da pitam i javit ću ti. U tom trenutku Blic je još uvek nezavisna, odnosno srpska novina, on još uvek nije prodat strancima. Prodat je, već uveliko je prodat strancima. Znači, tad su stranci vlasnici u 2002. godine. Da, tada su Nemci bili vlasnici. Dobro. I ja sada odem tamo u tu direkciju Blica i kažem o čemu se radi i sada oni zasedaju. I zasedaju satima. A meni ne daju da prisustujem tome, nego ja sam... Ko zaseda? Ja sam ispred vrata. Ne moraju biti imena, nego... Zaseda glavni urednik Blica, direktor koji je tu u ime vlasnika i neki ljudi koji su njihovi zamjenici. I posle nekog vremena oni izlaze sa saopštenjem
koje je ovako red i podugačko, ali to nije za opštenje da se objavljuje, nego to je za internu upotrebu. I tamo manje više doslovno stoji da upravni odbor ostavlja tu stvar, da li novinu štampati ili ne, na odluku Željku Cvijanoviću, glavnom uredniku. I naravno, oni prebacili odgovornost na mene. I sad ja imam dilemu. Jedno je ako pustim novinu da ide, ovaj će me ubiti. Ja već računam da će onda me ubiti. A ako povučem novinu, sutra će mi se ceo grad smijati. I to će biti strašno. Ja sam onda rekao, ajde da vidimo. Verovatnoća da će mi se ceo grad smijati je 100%. To se ne može izbjeći. Verovatnoća da će me ubiti je verovatno malo manja. I sad, to je sad već predveče, uveče, zovem ja njega telefonom, on se ne javlja. Telefon zvoni, ne javlja se. I tek tu mi se noge ocekla, ovaj ko već odlučio da završi sa mnom. I zvao sam ga nekoliko puta još i zovem ga ujutro pre posla, isto ujutro je već bio isključen, i ja idem na posao i tamo mi kaže, si čuo što se desilo? Šta? Kaže, čume na VMA u Komi. Kako, šta? Tad još nije išla verzija da ga je otrovala žena, nego da je doživio neki težak infarkt i da se se bori za život. I sad ja kažem, pa valjda će da umre, majku, kad sam imao ovoliko sreće, nek ide do kraja. Međutim, on je preživeo, ali to je već, ta oštrica je popustila, zato što sam, Zoran Đinđić je sada dao jednu jako nespretnu izjavu, kada su ga pitali, pa čume preti tom čoveku, tom Cvijanoviću, on je rekao, ajte molim vas, ko je u Srbiji poginuo zbog asfalta? I meni je to dobro došlo, ja sam digao veliku galamu. I verovatno je neko od njih čumetu, kad je već došao sebi, rekao, ne smeš to da radiš, svi će znati u čemu je stvar. U knjizi Željko Cvijanović, novinar u civilu, a ponovo nije mi jasno je li to novinar treba bude uniformisan. Znači, novinar u civilu, Beba Popović koristi ovu situaciju da do detalja objasni da je to sve neistina, da je to falsifikat i tako dalje, da je tekst napisan pod lažnim imenom, da se autor teksta izvinjavao, originalni autor teksta se izvinjavao i rekao, nisam ja to tako njima predao, da je ministarstvo demantovalo stvar po stvar. Sad, ovo je zanimljivo, koga zanima nek pogleda samo čemu se radi, ali ovo je sve skupa zanimljivo zato što vam je zapravo priznanje o tačnosti tog teksta dao sam Čume onom trenutku kada je rekao, otkupljujem ceo tiraž. Je li tako? Ili nadoknadit ću vam ako sami povučete, što je u stvari isto što je i otkupljivanje tiraža. Nije rekao, zašto ste objavili neistinu, osvetit ću vam se. Nije rekao, objavite neistinu, tužit ću vas, što bi možda bio sasvim drugačiji stav vašeg borda kad su odlučivali o ovoj stvari, nego je prosto rekao, evo dajem pare da to ne izađe. Znači, nema nikakve sumnje da su Surčinci ili deo Surčinaca ovim činom, pokušajem kupovine, su zapravo priznali da je to što ste napisali, da je istina. Šta je pozadina toga? Jeste vi imali i pre toga ili kasnije ono što ste implicirali sa ovime, da je postojala sprega između vlade Srbije ili barem njenog značajnog dela, vlade Zorana Đinđića i kriminalnih grupa koji su u tom trenutku vladale Srbije? Ja pre toga nisam znao mnogo. Gotovo ništa nisam znao osim ovih govorkanja. I tu je Beba u jednoj stvari u pravu. Novinar koji je pisao taj tekst, on se jeste izvinjavao i jeste povukao taj tekst naknadno, pod pritiskom naravno. Tačno je još nešto. Da sam ja uticao na taj tekst, taj tekst je došao do mene u formi da Srbiji fale autoputevi, da u vreme Miloševića nije moglo da se gradi, nije bilo para, ali sada će
ići Evropska unija, pare, i onda ide rečenica, čini se da će autoputeve uglavnom graditi Ljubiša Buha Čume sa svojom firmom Defense. Ja njemu kažem, vidi, kad si mi stavio ovu rečenicu, sve ovo što si napisao pre i posle, nije besmisleno. Da li ti možeš da napraviš tekst od te rečenice, da tu napraviš neki dokazni postupak? Jer ne mogu ja sada da kažem da je da je cena jaja skočila i da i dalje skače i da je dvoje ljudi poginulo tako što su ih gađali jajima. Znači, cena nas ne interesuje, to ćemo sutra. Šta mi je odgovorio? I on je rekao može. I uradio je tekst. Nije to bio besprekoran tekst, ali bio upotrebljiv. To što ste uradili, je li to bila legitimna urednička intervencija? Apsolutno legitimna. Ne možete preći preko te rečenice. To je bila suštinska rečenica. I vi onda novinara pitate, da li ti možeš ovu rečenicu da dokažeš? Ako ne možeš, izbacujemo je, ovaj tekst ne štampamo na trećoj strani, nego na 48. I to je to. On je rekao, mogu, i tako je bilo. Tako da je Beba tu malo manipulisao, ali vi ste dobro rekli. Ne samo da je Čume zapravo priznao da su oni duboko u poslu sa autoputem, nego se kasnije to postalo notorna činjenica. Time se operisalo onako usput.